Sad se ta razlika malo izmenila. Ja sam završio ETF, to je jako težak fakultet državni. Ali među vremenu se pojavili neki fakulteti privatni, isplivali su, znaš, koji su, postali su dobri. Znači, ona priča, ono što se dnevnjak sprda privatni državni fakultet, mislim, to drži vodu do nekle. Međutim, isplivali su neki fakulteti privatni koji su kako tako dobri, znaš. I tu onda najbolje ljudima preporučujem da lepo zajašu po internetu, gledaju po forumima komentare. Ljudi će tu lepo reći, ovi imaju dobar marketing, ali realno fakultet je krš. Ovi su dobri, ovi nisu. Treba sedeti i istraživati, znači treba posvetiti svoj život, više godina života možda nečemu. Znači, neka ljude sedne, nek dobro istraže i najbitnije, nađu nekoliko studenta tog faksa. Iscimaju ih u inbox na Facebooku i pitaju ih, hej, kako si zadovoljan, znaš. To su najprostije stvari. I eto, to je to.